Ćao svima, pozdrav iz Budimpešte. Prvi izveštaj od mene i mog kolege Ivana. Želim vam kažem da se ovde ekstra provodimo, da imamo jako dobro društvo mladih iz cele Evrope i da radimo na jednoj izuzetno važnoj temi, a to je govor mržnje na internetu. No Hate Speech Movement je jedan veliki evropski pokret koji ima za cilj da podigne svest mladih o štetnosti takvog delovanja online. Danas smo imali priliku da upoznamo jako bitne ljude iz ove priče i da naučimo puno toga novog, što ćemo kasnije u Srbiji pokušati da podelimo sa ostalim. Toliko od mene za danas, pa drugom prilikom ponovno. Zdravo svima, dan 10. u Evropskom omladinskom centru u Budimpešti. U toku je trening za online volontere, za moderatore kampanje No Hate Speech Movement, odnosno kampanje protiv govora mržnje na internetu. Ranih dana imali smo priliku da naučimo nešto više o ljudskim pravima, nešto više o govoru mržnje, nešto više kako se ponašati na internetu i šta raditi. Dakle, nas ovde ne uče da nekome ograničavamo slobode govora na internetu, ali nas uče da sve pre nego što kažemo moramo dobro da razmislimo, da ne bismo nekoga uvredili. Ono što smo ovde naučili probat ćemo da prenesemo na našu nacionalnu kampanju kroz aktivnosti Nacionalnog komiteta za borbu protiv govora mržnje na internetu. Do tada pozivam vas da nas pratite na Facebooku, Twitteru, a sve te linkove možete naći na web sajtu www.nohatespeechmovement.org. Vidimo se uskoro.